zaštitom voća, odnosno postavljanjem protivgradnih sistema, takođe sistema protiv viška vode, evropske zemlje su počele da rade još pre 50 godina. Dakle, mi smo jako, jako kaskali, kako se zove, za Evropom, i otuda ta ideja zapravo da se ovako nešto krene u Srbiji, s obzirom da je od pre par godina voćarstvo doživljava u Srbiji i Srbiji ekspanziju. Sve više naših voćara izvozi srpski proizvod, jabuke, borovnice, trešnje, tako da je, eto, postojala potreba naših voćara za protivgradnom zaštitom. Mašina koja nam je bila potrebna je zapravo ta mašina za sečanje, gde nam je EUPRO program omogućio nabavku još jedne i samim time olakšao sam proces proizvodnje, omogućio da brže isporučimo robu klijentima i skratio radno vreme koji zaposleni ostaju na poslu. Imali smo ručne neke testere za beton, ali to je bilo i dosta teško i dosta sporo. Ova mašina je promenila, pa mnogo je promenila funkcionisanje, u taj okrava bez nje ne bih smo ni mogli da radimo. Srbija je nekada bila jako, jako dobro u proizvodnji prefabrikovanog betona. U poslednjih 15 godina mi smo počeli ponovo da postajemo negde, da kažem, lider u Evropi u tom segmentu proizvodnje.